Danas je, gospodine Kostiću, praktično počelo krpljenje udarnih rupa, oni, da kažem, proletni radovi, početni radovi posle zimskog perioda. Evo da kažemo, kakva je dinamika tih radova i gde se sve planira da se radi? Da, jedan od poslova direkcije i grada je svakako i održavanje ulica u gradu i puteva prema selima. Što se tiče ovog posla oko redovnog održavanja ulica u gradu i puteva prema selima, mi smo danas krenuli sa realizacijom ovog projekta koji će iznositi negde oko 20 miliona dinara za sve radove koje planiramo u toku godine, a planiramo da radimo sve ulice u gradu. Naravno, kao što vidite, dejstvo kiše, snega i ovog obimnog saobraćaja učinio je to da su nam ulice neke pa i dosta degradirane i mi ćemo po nekim našim prioritetima ono što je najurgentnije, ulice koje su najfrekventnije, prvo njih da rešimo, a zatim ćemo po dinamici Tijabara, Pazar svakog meseca davati plan i program koji će opština svakako usvojiti i krenut ćemo sa asfaltiranjem i uređenjem ulica u celom gradu. Da li je to zapravo i plan sada da se radi s obzirom da je građevinska sezona uveliko u toku, pa se stiče utisak da se malo kasne s ovim poslovima? Vidite, ne kasne se, prosto procedure su takve da moramo da ih ispoštujemo. Mi imamo godišnji budžet, nakon toga se radi projektna dokumentacija, sprovode se javne nabavke, tenderi su nešto što je jako bitno i jako značajno u ovom poslu, nekada zna da bude i nekih žalbi i tako dalje. U svakom slučaju, građevinska sezona evo polako se otvara, mi imamo neke poslove iz prethodne godine, to je saobraćajnica jedan i kružni tok, i za ovu godinu planiramo neke nove projekte. U narednom periodu, da li možemo ukratko da kažemo šta vas očekuje? Radovi u gradu, selima, nešto veći poslovi? Imaćemo i većih poslova. Pre svega imamo deo sredstava koji ćemo iz budžeta grada izdvojiti za rešavanje infrastrukturnih problema u gradu i prema selima, kao što su neke ulice, javne površine, trotoari, proširenje mreže, javne rasvete, uređenje puteva nekih prema selima. Imamo dobar dogovor i sa Putevima Srbije gde ćemo neke regionalne putne pravce preurediti i takođe imamo određene projekte iz prekogranične saradnje sa Ministarstvom privrede. Očekujem da sve to bude zvanično, pa ćemo nakon toga detaljno pričati o svakom poslu, da ne kažemo baš sve sada. I samo da vas ukratko još pitam, ulica Save Kovačević, kad se može očekivati asfaltiranje, s obzirom da je većim delom uređena? Tako je, mi smo, što se tiče ulice Save Kovačević, uredili trotoare, nova javna rasveta je postavljena, postavljene drvored, mobilijari i očekuje nas presvlačenje kolovoza koje će se desiti u toku juna meseca. 29. odnosno danas se otvara javna nabavka za izvođača radova na presvlačenju kolovoza u ulici Save Kovačević. Očekujem da ćemo izvođača jako brzo uvesti u posao i da će to biti jedan dobar, kvalitetan projekat.